A šta da kažeš? A ne znam šta. A šta da kažeš? Može Miloš, nemoj da diraš tu odmah večera, sve je moj. Šta da kažem, šta da kažem? Šta da kažem? 200 dinara. Čujem zvuk sekire na hacijendi. Pa da, kameni cepa daske. Kako je domaćine? Kažem, kako je domaćine? O, kopi moj sin stiže, a evo ga. Što radiš, deki? Evo. Guraš koljica, bre, brate? Ti našu sekiru, a? Ne, to je našu. Nisam nigde nema. A čije sekire to? A? Imam ja sekiru, kupio sam kod Besima u kolima. Tako, Besima u kolima. Da. Ja idem kod Luke traži. Ja nosim ovo. Nemoj, nosi će. Ako možeš nosi, ajde. Što za hacijendu, a? Daske, brate moj. Daske. Ali dobro, greju je, tako? Pa greju, kako ne greju, pa tu ubijaju. Tako, daki? Da. Što ima novo, daki? Ništa. Ništa. Gdje ti onaj deda tvoj? Pa kući. Dida. Kući. Je sprema ručak? Pa... Ne. Ne sprema? Baba donela ručak. Je kuva nešto ovih dana? Slabo kuva, a? Slabo. Jesi sinoć večera na hacijendi? Jesi klopo? Ne. Nisi bio djedeš? Ne. Što? Pa... Oni su jeli i pile, pa ja došao sa dedo ovde, kad je bilo led u vodu i... A, bilo zaleđeno. A, dobro, sine, dobro. Kako je mafija, što radite? Po lopovo lazi. Ušto je hladno ovde, brate, kući. Da, evo, sad sam dušao. Ne ložite, a? Sad smo ušli, popodne. Sad, sad se prebacio jelko ovde sada? Medlijsko raspravljeno, zbog kuhinja. Pa super. Što ima novo? Ništa. Ništa? Šta je to? Samo rukavice da ti nabavim, vidi ovo, brate. Ovo staviš nogu ovde. I... Raziš po blatu, dođeš kući i samo ispereš. A ne ispravljaš patike, brate, kod na blatu. Dobro je sva, brate. Ne. To si, nemoj debel, neko ste i oni. Ej, donio sam ti jaknu, da znaš. I jaknu? Da, brate. Oh. Znači, ja sam je kupio... Ekine. Čekaj, idi. E, sam ustavio kuću. Ja, ajka. Evo, evo. Idi samo mi donesi jaknu, crna jedna. Crna? Da. Ali znaš šta, ja sam kupio za sebe to, ali međutim, ima kod da izlazi one perije, znaš kod kokoške one? Mhm. One male. E, to kad treba se, da se očisti, znaš. Dobro, jak na to za zimu, brate. Dobro. Hvala bi, Simče, hvala. Nema neće. Ali meni ništa danas ne je postao, čoveče. Nemo Hilti, moramo do Hilti. Okej, ba ne mogu, ba ne deju, ja sam baš pričan ima je. U subotu neće da mi daju, da ide svi. Ja ću sad uzem da nacrtam vrata. Mm-hmm. Tamo gdje ćemo da sebemo za kupatelo. A ovi može da odnesu stvari neke unutra u sobu. Špore, te dezajbance da mi uložimo. Ubacimo babu unutra. Pa možete to. U ono prvo prostoriju, što si vičer radi. Ali da, ali kaže baba... od onog komšije da se donese. Mm-hmm. Ako hoćeš sad, ako nećeš, nećeš. Pa nije daleko. Gledaj, jakna, vidiš što je original. Orgine, kako se zove ovo marka? Plane. A male meni to jakna, sine. Mala? Mala mi je, to za kopije, talo za kopije, daj. Tebe za kopije, a meni velika kama tebi, brate. Pa ti pa kopije, moš malo te stigao, sine. Ja ti on, ne bi ti uzao. Ti što, hoćeš? Pa mala mi je, sine, ja ste hoćem 2XL. Odnesi ovo, zaključio, nisi. Daj žoharu, brate. Pa ja sam uzao to za sebe, što si mi rekao da ti je ladno. Ne, bavim se. Ja sam donio tebi. 2XL nosim, ja si. Pa dobro, ja rekao, ajde da ti donesem. Mislim, jako ti metar i pikavac, brate. Pa dobro, nisam mi baš mali. Pa dobro, nisi mali, ali... Viš koji broj nosim? Koji, 42? 49, ali nisam mi taman. Odmijem. Nisam ovdje. Nisam našo kantu, sine? Jesam u kantu. Kad sinoć? Ne, brate, ima, nedelju dana imam. Si hopro, jesi? Možda 10 dana. Pa će ih operem kad isprljam.
Pa to. Znači ti si našao čisto u kanti, što kažeš? Čisto, u kesu. Jučer kaže, moj vozač kaže, sine, kaže, idi, kaže, vidi, kaže, kesa zakačio neku u kantu, mislim se ono. Rekao, evo, ja izlazim iz kamiona, idem preko puta da ubacim unutra, da ne gleda direktor. Kada unutra kutija sa parfeme, brat. Ja, krku, džep, vidi, parfem, daš ti jedan. Na šta je, bombona, brat. Teba Žohi isto jedan, Žohi mi se slavo prska. Slavo mi se kupa u stvari. Imam. Da ćemo. Šta? Ne miriš ja. Ja nemam vreme kada osjeća se Žohi. Jel se osjeća li meni? Ja. Znaš što hoće, na bulju ili na kitu? Na... Tekav se. Kakav si, takav si moj si, jebi. Ja znam, vidi sad, sad ga ljubi. A kad ideš u gradu, što ga biješ? Ne, ne. Zato što pa, tako, je krvo. Ali ne, ti ne znaš o čemu se radi to, znaš zašto? Ja mu nisam kriv što mene Kaja voli više nego njega. Ma u stvari Kaja, slušaj, ja za ničiju ženu ne mogu da pričam ništa. Sad ja tu temu ne mogu da vatam za njegovu ženu. Nema veze ako nije u braku, a to mu bila žena. I nemaš pravo da mu spominje ženu nikad. Evo sad ja kažem za moju ženu, ja da ostavim moju ženu 15 godina i sad Dula mi kaže nešto za moju ženu, ne znam kako bi i ti isto za tvoju. Ja sam upravo. Ja ću mu da moju bivšu, ali da njegovu bivšu. Nemoj, brate, to. Menjamo se. To već nije za jebance, brate, što sam učio po žena. Čovjek ima dve žene, brate. A imaš 50 godina. Koje dve? Žohar ima dve žene i dečka. Da, da, da imaš ti. Nema dečka. Ima tri žene. Ja znam za tri žene. Tri? Tri. Koja je to treća? Ja znam za treću. Džana je. Ne. Kaka Džana? Džana je... Jel mogu da pogodim? Ajde. Armando. Nego? Armando. Pa zato što ga zajebavaju. Ne, ne. Moramo po elektromaterijal. On ima treću ženu, samo neće da je... Juče mi, brat, izvini, brate, molim te. Juče mi da lik 2000 dinara. Ja čistim u kukante. On pre toga mi dao 500 dinara, kada je reo ti popi nešto. Pošto mi je video kafe zavljeno. Kaže, daći ti neke pare. Drugi put rekao, važi, brate, tvoja, znači... E, kaže ovako, 1000 dinara mi dao, da pijemo mi piće, a 1000 dinara da damo deci, Šakire. Rekao, važi, mogu da ga pozdravim? Možeš. Maksa, travajđija, brate. Pozdrav za Maksa. Evo, dva soma, brate. U, da ga... Hvala, brate. Evo, 1000 dinara da pijemo. Tamo za piće, idi kopi, kupi, brate, gazdoma da pio, ajde. Slušaj, znači, napravi dve po 1000. Dve po 1000? Da. I 1000 dinara, mislim, daj Duletu, Dule će tamo za hranu tamo. Da, Dule će kupi. Zajčarsko, šta pijete? Kupi Žohiju, tri zajčarska, kamenom tri i liminom tri. Ne, meni jedno samo. Što jedno? Ne mogu. Šta dva, bre? Dva piva, ti... Po tri im kupi, bre, po tri kupi, devet piva. I kupi meni rosnu, tebi soki, ko ćeš pesim. Uzmi meni voće, ali nemoj onaj crvene, nego zovu, brat. Dobro, ćemo da se polako, ako suramo što kaže da bežimo, može? Stižemo kod Nađbije, mog brata. Aleks, tišina. Kuš! Besivče? Evo. A tu si ja? Samo uzim ono. Tu si ja? Da. Ovo neće. Što radi Nađbija, da vidim? Dogarišća. A, neđ mi je. Dobar dan. Kako je, što ima? Evo mi torta dogarišća danas. Došla danas? Pa da. A? Što radite? Evo sam ti. Ladno, majko. Ladno. Pa da kiša, pada. Pa počelo da pada neka, buđiva nešto. Pa da. Kako ti nisam od tebe? Podriguješ tu? Hm? Ja ne, on. Ja ne, ja ne, ja ne. Viće je on. A, Zolja? A? Gde je Šakirče? Radi. A kuj ti me odšao na posao? Da. Hvala Bogu da odšao na posao. Ima, ja su A bilo cijelo noć kaže... Šta Ilja kaže, hoće da umre, kaže, ja sam dala voda. Kaže, zašto ne mi zoviš ti mene, ja sam Za kuj ti ima kaže da će... Ako umre, njoj, kaže, ja ću da ti stavim nosat vodu. Zašto ne mi zoviš? Mi svini, svinite. Tako je, tako. Malo zoviš. A šta je, kašlje opet celu noć? Kašta kaže, hoće da umre, kaže, ja sam dala, kaže, voda. Zašto nije to sad da mi... Ste voda, bre! Ja sam majka, ti nisi majka. Pa mu pomogla voda, jeste? Da me rišiši mi. Ne, da mu neka reda. Koga, ko je neka da, ova ili ova? Niko, ne, trnem, ne, Riko, pričaj! Ne, šta je bilo? Ona je trnja, mi kaže. Šta je crna? Šta? Šta je bilo? Za kuj ti?
Ne mora da znaš kako pričaš kod mene. Ajde, priči šta je bilo. Da. Šta je rekla mama? Ajde, priči. Deo kutim da umre mu je dalo čašu vode. I to, to ga spasilo? Da. Kašlja. A možda se bio za grstom pa krenuo da se davi. Ovo, znaš, da krklja. Hmm? Znaš kako je kašlja? Kašlja, pa sam no. Sala je, pa mi vidiš. Malo da me riši. A meni je bilo žao kad sam bila tako da kašlja. A to je ide kod lekara, što je ide kod lekara ti neđmija? Pa nema, ona... A ne treba mu neka ode primit će ga čoveče, nema veze. Ne, ne. Nema krizice. Malo da me riša, ajde opet. Mora da ode kod lekara, kako, ne razumim. Sedi. Ne može Šakira da ga leči, nije Šakira doktor. Ne. Pa da. Ona je do... Pa da, brate moj. Ja, besimće se nije osušilo ovo, besimće. Jeste, jeste. Dobro, nije baš 100%, ali 60%. Strašno si ne. Pa da ne bacimo u farbu, brate. Ne ustajem ovdje do liva, aha, da, a treba mi kanta sad za ribice da radim, znaš. Ti što radiš danas ovdje? Nabesim. A? Što radiš ti, paletno? Sad radim paletno oko vrata. Radim ovu paletu. I ovo je ivice da popunim lepo sve, znaš. Da nema tu ništa, da bude to lepo puno sve. I ovdje isto za sve. Jer ovu stranu, znaš, pa kad pređem sa one strane, pa onda poravno to sve bude lepo. A sad će ove jajeve da rade? Brate, nek unesu. Da očiste ovaj dubac sutra, šporet i ovaj krevet. Tako, i onda ja ću da im nacrtam ovdje koliko da budu vrata, one će da lomu to lepo, to je to. Onda baba može zatvori vrata, da mi radimo do ovo, tamo. Da. Sutra zidamo zid. Treba sa Žoškom da dođe, ne znaš onda čega nema. Da vidimo ovaj kako se zove, što da kupimo od tog elektromaterijala. Gde oni gaze, ali će već uništavo, znaš? Pa da, bilo. Hajde. Pa dobro, znaš šta, ladno je. Ne može da griže to. Gaze se ovdje, vjerojatno, trče. Ker ide isto, vidi ker što izgledio sve. Kao žumaška. Šta? Sada on da sredi ovu sruju. I da ja postavim vrata, posle kada ubacujem vam šta, pali vatru, zatvorim vrata. I okrećimo, pa pa pa. Tap, i... Ja sam čistio vas. I gotovo. Ne, mogu danas da krećim. Treba jedno dva dana, viš, ona popela nam je. Dule! Molim. Dule! Da. Ko? Ona, sada, pa, da, ja. Kaži. Dragan nije tu. Pa? Dragan nije tu. Baba uzela neke stvari od... Čekaj. Od, kako se zove baba? Da, Koslavka. Koslavka. Dobro. Uzela neke te krevete, neće odavde, nego odavde hoće da prenese tu u sobu. Dobro, sad će prenesu oni. U jedan sat dolazi, Dragan. Koliko sad ima sat? Nemam pojma. Polako imamo vreme, ima pomeći materijal, pa kad se vratim, onda ćemo, eto. Nemoj da gazite ovuda, pogledaj šta radite, bre. Čovječe, rekao sam 100 puta, bre. Ovi tvoj. Ma još nije ovo, ovo steglo, brate. Ladno. Potrebamo u nedelju dana da stegne kako treba. Ajde vidimo sine tamo što treba od tije prekidače tvoje da kupim i divim da... Upisao sam, upisao. Jesi upisao? Ja, baba. Gde ti je? Zato mene... Dobro, ima to. Zapisivao si dva sata to? Nisam, da koliko mene od tebe... Pa dva i pol, nije dva. Jučer je. Jebiska, nije upisao. Ovo sve treba? Sve. Au, brate moj. Šta ima? Kako je? A ko je? Ko je marka ovi prekidači ovo? Šta da kažeš, koja je marka? To prestiž. Sve prestiž da bude. Da, da. Dobro. Ništa, ajde, uđite ovom da imamo, šta ćemo. A gdje tebi te namještaj? Ko te, ona je Slavka, kad dođe Slavka. Ko Slavka? Nije tu Slavka. Baba! I daj... E došao Gagi sa posla, nije došao? Kameni. Gagi, došao s posla, nije. Idi vidi Gagi je kuć. Idi ja gdje tamo. Idi vidi Gagi kuć, ajde. A? A? Nije još došao? Idi kod ti za babu. Slušajte ovako, gledajte, pošto Zeka je bolestan, ima nas dosta, znači, idem po materijal, kad se vratim, znači, očistite ovu sobu ovdje, sve lepo sredite, da bude picikat. Idemo po namještu, ovdje blizu, to je peti. Ti bezi mi. Ne, idete vi po namještu, sine. Da se ja vratim. Namještu ide, dozgo ga preselimo ovdje. Tako je, imamo, ne znam, nešto, sito, nije teško. Prebacit ćemo njen šporet isto ovdje. Bolest tu će kući, si ti gluv, brate, ti rekao čovjek. A ne znam, nisam ga čuo, brate. Pa kad ne slušaš kad neko priča.
Ovaj, znači, jesu se dogovorili? Jesmo. Znači, počistite tamo onu sobu, sedite lepo, ubacimo namještenju. I neka kaži matori, neka ne loži više vatru. Tamo. Dobro. Da znaš, ako je tu, ako nije, nema veze, kad dođe recite. Lepo ispalo. Lepo. Ništa besim, odobamo te, ajde. Ajde. Srećno. Ajde. Evo šefe, kako ide? Dobro. Sve ti je tu, da si napisao? Pustit ću babi. Kupljeno je. U sobi struju, samo ovamo neće. Dobro, ti znaš. Jesu radili nešto? Ne, čisto sam ja. Očistili su sve. Laminat. Sve su očistili. Jesu, a? Besim radi špaletne, odlično. Besim zvani špaletne. A, besimče. Volim radi. Kažem, besim zvani špaletne. No vidi ono lepo, sam lepo uradi. Čekaj da vidim orguđem, a? Opa. Kogao? Zašto nisi uradio celo, nego si tu započeo pa si prešao ovdje? Pa zato što... Možda skinemo ove kablove. Kablove smetaju. A da bi to skinao... Pa sam uradio ovo. Da pustim babi struju tamo i onda skinemo. Uradit ću u gornju i ovo gotovo. Poslije kad radim onom stranu, stavim 20% ove strane, ali ozbiljno. Napravo. I punim to. Nego si bolest. A? A gdje li meni? Evo. Ne opriče se ne opriče. Šta je Limeni, vodi aprove tamo. Ne radi ništa. Da, Limeni, cirkaš pivo, lagan si boli tuvo. Pa čekamo da dođe ovaj da presimo namještaj. Nemo da više ložiš ovaj šporet. Ne, ne. Ima da ga prebacimo, znaš. Ajde, ovo njega da prebacim sad. Pa možete njega prebaciti ko ćete, je topao još. Ima žara još. Nema neka, pusti za na pola sata se ovladi. Dobro, fino, topao je ovdje, ja? Okej. Okay. Barem ne duva. Pa to. E, ima se cirka nešto, gdje moje piće, sine? To, očisti. Imaš voda tamo, a sa cucu nemoj. Pa dobro, sa cucu, ja volim sa cucu, nego gdje je, sine? Ja volim tamo. Tamo? E, dobro, vidite tako. Ste počistili ovo sve, jesu? O, vidi ga. Ule, da je to da radi da... A? Da ne stoji, mislima kući. Tako. Čekaj da prebacimo špore tamo, moramo. Snimamo i ovo. Ajde, gdje prebacimo tamo gdje smestimo ženu više. Ne spojim bugar. Ili ima macolo, ako hoće, Milo će im kaže da lupaju. Za cer, za... To ćemo sa Hiltijem. A jedan macolom. Ne može, gdje macolom, brate, mora se kopa isti. A dobro, ajde kako će. Nemoj to, nekako, stavi tu. Nemoj da, ja ću da će se to. Da mogu da radim ovo sad, ja brate. Sad će Žoki da završi lampu, je tako, Žoki? Je tako? To šta je ovo lampu? A dobro, to šta imaš, to je sad vremena tebi treba za to. Dole, mogu nešto. Spošti kog kornječa, brate. Jel mogu nešto? Nemoj da gradiš taj tisto tu, beži tamo. Mogu nešto realno. Kaže realno, ajde čujem. I mi smo ovdje lajsno uzeli, brate, vidiš? Smo rekli da kasnije, da danas kasnije. Da završimo ovdje. Ne, ti si rekao da ćeš ti da kupiš lajsno na vjeru. Pa kupit ću, brate, ići ću. Pa nije prvo, znači ti ja para. Ma šta, gdje mi daš evro za ovo, na Bogat? Da kaže Milošu, brate, nešto. Znači, svaka može. Za? Za struju, brate. Zašto? Slušaj, lako je majstor da dođe ovdje, sa novo sve da radi. Jel' tako? Da. Njemu stoje 20 kabla ovako, sve ovako. Ne, 20, bilo više. Pa dobro, ja nisam ih gojao. Ali 20. I svaki kabel isti, i sve crno, brate. Ono je, mora da znaš koji ti treba, koji ti treba. Brate, i uradnje. Ama tu šta, znači, hvala, evo ti rukom. To ne bi svako da znaš. I ti si uradio ovu špaletnu tekstu. A to špaletnu. Ali, vidi, on je jako dobar majstor. Ali kad radi brzo, ne može znači, da se uradio. Znači, kaže više da nije fulš majstor. Pa kad radi sporije, jeste. Kad radi brže, pardon. Ne može da stigne. A brate, ti kada... Ali kad radi sporije, uradi ga stvarno. Si provodio možda neku ženu, brate, kad uvataš? I bačeš, sutra dan je nervozao, tako? Nervozao, zašto ništa? Nije urađen posao. Ali kad ona pusti moču, onda je lepi. Ali kad odradiš polako, sutra dan, te grli. Ljubite. Ne mogu ja brati brzinski cijel, tako? Moram polako, no gledam gledam. Počistite ovo. Kome sam rekao? Ništa. Limini, vadi ruke iz džepa, nismo onda došli u meeting, brati. Meeting. Znaš šta možda radi? Ništa nisi radi. Upatilo. Vidiš ove džakove, polako. Sve u ćošak tamo. Razumeš? Ona je zid, do kraja. Do kraja tamo. Ovo je snopio. Za neku dasku na paletu nešto. A neko je pomogne mi na ovo. Samo plaću. Ne živim. Ne ozno, mogli bi da ovdje raspravimo ovaj šut odavde su nese tamo. Jednako, pazim, prelazimo da radimo ovdje isto. Kameni, dobio si otkaz, Kameni, ja? Dobio si otkaz. Nego? Dao si. E, to je prednost velika. Zato što će ovdje. Pa nek radite. Nije to.
Pa gdje će njega trpiti, tamo će ludno gazilište. Pa gdje će, ko će njega trpiti, sine? Pijano, da. Pa njega uzme lovu, čim uzme lovu, nema ga 5 dana. Ko? Kamen, neodgovoran je. Jel, a kako ljudi ne misli za sutra, nego samo za... Pa ne znam, evo, pitaj kameru sve kad dođe. O čemu razmišljam? Šta se nalazi u njegovoj velikoj glavi koja je inače prazna? Da. Kaže da ga je zvao šef da će da radi ovih dana. Ne znam, a kameni? Pita Besin, šta se nalazi u tvojoj praznoj glavi, zanima ga mnogo. Šta, stvarno neko besin? Evo, pitaj ga. Šta se nalazi? Ništa. Samo vazduh. Vazduh? Cirkuliše vazduh, a? E, buljaši, e, čujete, Gagi je tu, hoćemo dodamo po namještaj, ajde. Da? Hoćemo dodamo. Zoki, ti će da radiš tu struju, a? Onda da pođu limeni kameni samo. Dobro, pođući i kopi. A? Gagi, sine, je stigo? Jesam. Gdje te namještaj, brate? Kod mene u sobi, tamo. Gore na spratu? Ne, dole. Dobre. Ne mogu da dođu da ga izbacim, a? Ajde, ali moram ja da izbacim. Ajde. Ja krevet moram da izbacim moj, pa onda da dođu do njihovog. Koje kucalo je? Ajde, ajde momče, da idete tamo sa njime. Ajde. Koje kucalo je crvo? Ja. De? A ti si, ja? E, ja nema. Evo, neće mi je dolaziti na meštaj. I danas ima da tamo svala. Da, zbog bube ne mogu da stavim ništa. Ne, nemoj, nemoj. Baci to sve, baci. Da sve će da baci. Sve, ba, deša kiri tamo neko. A? Pa hoće, njoj sve treba, kako? Kog? Šakiri. Nema tjedna. Gdje je Šakira tamo, je spava na krevet, a? Ne, be, budna. Šta radi? Gleda, sluša pesmu. Sluša pesmu? Da. Muziku sluša. Ulica. Jeli, kako ovo stoji, ne mogu da... Jeste jeli nešto, hoćete djeljete nešto? Idi kupi sam, evo ti, deš. Neko čovjek je ostavio da vam dam. Aj, mora duhnjo, majte. Idi kupi za 1300 nara salamu i leba i sokove što ćeš, ajde. Ali, sve da kupiš, nemoj da kriješ pare. Neto, hvala puno, neto. Nemoj da kriješ pare tamo da muljaš, čula? Znači, kupi paket soka, ti pođi s njom, vidi tamo. Uzmi paket soka, pola kile salame, 4 lebe i neki smoki, ajde. Ajde, cepaj. Mora da idem i ja tamo kod Dragaša. A što? Po da... Da vidiš, ajde, idi vidi. Mama se budi, jutarnji podaci. Nemam internet, majko, nema. Kako, bre? Nema. Nisi platila? Ne. Nemoj da pričaš. Vala. Koliko ti internet? 1500 dinara, sigurno. Ili do 600, ne znam. A to je KBC ona, ja? Da. Jao. A Samir da plati neće? Oće, pa ne, zato je i gasina. A tu mi plate 2-3 dana. Eh. Če da čekam. Sam mora čekaš. Pa kakav si to namještaj uzela od Gagija, majkiti? Evo, te vidim. A? Jedan je onaj, jedan vetrine. I vetrino isto, ajma da teglavi momcima da kilave se, kičmama da puca. O. Da, da. Ne, onaj šifonjer. Hm? Bukam je veliki. Veliki šifonjer, o. Kup, za stvari, bre, majko, da stavim onaj... Stavim nešto tu. Čuti, makar si kupila nešto pametno. Koliko si platila sve to? A, 100 evra. 100 evra, nije malo. Čekaj, na džmije, znači ovaj regal isto ide, a? Da. Sve ide, brate. Da stavim majko televizor ovako, vidite? I to isto, i to? Ne, televizor ne. Ne, ovo, ovo. Samo ta, ta. Evo ima i bubnjevi ako će. Koliko para bubnjevi? A? Čeo muški studio, evi ga, 200 evra. Ima i bubnjevi ako će. Baci to tamo, nađi te vlasi tamo, da baciš odmah. Ti imaš šafelic ovdje? Nemam, bro, imam besina, mislim. Imaš ti Gagi, nemaš? Ne. Da ga ošafimo na djelove. Koga me došepiš? Orman. Pa samo ovaj dio pa da, pa to. Ovo si ošapio, vidiš. Pa to je ošapio, vidiš. Pa da. Onda okej. Okay. Samo vucu da ti došepio. Okay. Čekaj, gdje je to? Šta? A kako će se to, u kolica? U kolica. U kolica? Ajde, ako možete u kolica. Alo. Daj prvo, vrati se u hotelju. Daj prvo regal da izbacimo napolje. Stanjamo ga na kolice, guramo tamo. Regal postavljamo, poslije ćemo ići po segmente fotelje i dvose. Kako će prolazimo? A moramo, pa prolazimo po ulici. Sve imam ruku puno. Kako, brate? A ovdje vrati. Tamo. Da. Čekaj, ovamo, čekaj, ovamo će stajati. Čekaj tamo da pomođu. Imaš šta gore još? Imaš čarape, ovo je pregačivo. Viš, ovo je ošafljeno, segmenta.
idemo prvo u ovaj segment, na kolica, i teramo tamo. Ovaj, dobro će pojeliti. Posle idemo u drugi segment. Dobro, šifonj, dobro, dobro je. I jest. Onda posle trosek, posle ti fotelja. I na kraju škore, ti ide dok se omati. Evo. Ima nešto gore. Dođi tu. A? Ne, dobro, ništa, nisam šanku. Pa ima, vidi. Ajde ka meni. Up, Mićo. Pozdravi se sav raspol. Ovo je ekstra, šta ti? Gde je ekstra, he? Nema mjesto tuga. Ovo je novo. Ne odbeži. Okreneš ka zidu. Izbaci ga samo, okreni tvoju stranu. Ej, ima ja sekiru ako ćete. Stani. Dobro, ja pitam sam. Okreni ga malo. Ja, stvarno je puko, znaš, puko je mali. Puko je. Okreni ga malo ka podu. Ajde mi je. To je ekseri, brate, naš te rade ekseri. Tako je. Ekseri su čudo. Čudo. Koja ludnica ovdje, brate? Što se dešava? Tako je, kopi, sine. Imaš pljugu, brate? Ne. A? Ne pušiš? Čekajte. Tako, ajde. Pa da zaborite čovjeku veš, alo? Pa nije to najviše mrzika žuviš, ne? Ovo je što. Pa meni kolicu kopi. Meni kolicu. Ne, kameni ti kačiš, sine. Idi na vratku, meri. Vidiš na vratku. Čekaj. Aha. Ja sam rekao. Pusti ga tu dole. Tako je, tu. Pusti dole, u meni. A meni, na leđa. Odmah okreš na leđa da vrata budu gore. Samo drži. Da me slušaš. Ajde. Evo. Jedni njega okreni, vajem. Čekaj, pusti. Pusti sad. Pusti sad. Daj kolicu. Tišemo ga na kolici. Tako je, Limeni. Sviđa mi se kako razmišlja gospodin Limeni. Evo, kod da prvi put sedi šorma. Lakše mi ga odnesem nego da ga nosim u kolici. Ti lakše da guraš kolici ili da ga nosiš na ruke 100 metara. Jasni, okreni kolice konta. Telo kolice okreni malo. Ovamo na kancu, kažu. Ne znam to, bre. Bravo, kopi. Idi mi ovdje veliki luge. Sad ti čast reći. Možda divješ. Aj, ja ću ja držim da ne padam. Ajme. Stani. Čekaj. Vidim da dole visi ovo. Ajde. Brate, mora podigni neko dole. Čekaj. Kopi, moraš ti manji si, ajde. Kaj? Dođi se. Ne, može, brate. To je, možeš? To. Sad ovu drugu stranu. Ovo je puklo. Ajde, vadi, ajde. Ajde sad, samo. Vadi. I? Ajde. Dobro ćeš sad da ga guraš. Ajde. Preko ručke ideš, orman, nima vagu. Ajde. Pa kako ćeš da ga guraš onda, brate? Lepo. Diži ga. Ajde, diži. Šta bi? Čuvaće prsi tisto sada. Daj da nosimo jebo. Razvali će ovaj nežmi ormar. Bogati. Si ga uštino, sine? Daj bolje ga nosite bre, čovječe. Ima bre 15 kila bre. Bravo, bolje ga nosite. Ne može ga nositi? Sad ću da namješte majstore, sekire si neđu je. Sad ću da namješte majstore. Da. Smeta auto, povori malo. Smeta, lajže. Makni u neku. Kao... Sada prvi put, prva se još. Limini, daj nema me zjebo, šta ih da nosimo? On ima 300 kila. Može ga nositi ljudi, alo? Od sada nosimo. Kopi, drži samo vrat, ajde, nosi.
Ovo ko sanduk izgleda, znaš? Izgleda ko sanduk mrtvački. Otići u drvo. Ovo će da pokvariti. Neće, ime za njima ne sekira. Neće, gledaj sad. Da. Polako, pazite momčito kako nosite, alo. To je inač mi sve, brate. Ozmino vam kažem, sine. Šta ti bre? Lepo snagi, brate. Sa s kim ja radim? Kakva je mašinova Honda, bože, bože. Hajde bre, kameni! Čekaj, uniću ga ja, sine, pusti sačke. Čekaj, ali meni, pusti mene. Pusti. Pošto smo ga donali do ovde, tako? Sad je problem, ne možemo da prođemo na vrata ova. Tako je. Evo ih, vrata, zato što nam ovi blokovi smetaju. Imeni su mori, jesi? Teško mu palo ovo. Teško mu palo, teško. Gura, on gura, ima snagu, gura, je vuče. On nisve to... Pa jaki si ne kameni, bato. Na dobroj ishrani, sine, je tako? Pa. Meso, ba, znaš da ti je meso? Samo meso. Tako je. E, daj me šolje ove flaše. Šta? Tu je vodnik, koji znaš? Čekaj, čekaj. Čekaj. Kaj? Frediti? A ovo koja ludnica je tamo, brate, svoj namještojem, znači. Što ne možda se čupao? Ma nije, nego ne možemo imati da nosimo. Ubio kamenog brat, ubio ga. Ubio. Ja mu ubio ruke da te odzone i... Pazi na ivice sam zove. Znači, kriti ono, ne razumije. Da si doveli što? A? Pa doveli smo ovaj. Šifonjera, već ne šta je. Šifonjera. Ja sad to oko struje, da se mu ovo... Jesi li mesiš ovo štivamo ovo sve? Evo, puštaš. Puštaš? Evo. Ne puštaš? Gde je Šakira? Unutra. Unutra, da? Šta radi? Ništa, sede. I ništa radi, ajde. Kad je pes brisala odavde, brate. Opasna je mala. Trčno juri kameru. Šta je crna, gdje ćeš? Šta je bilo? Ja polje, ništa. Neko znevirao? Uf. Uf. Jeste kupili jedete? Da! Kira, e tako, odlično, pametna si ti. Šta radiš? Šta ima? Ništa, pa sve u cijelu sve što sam babuda povraćala. Ko bre? Cijelu noć? Pa evo noć, babuda ko lampi znam sve. A gdje povraća, to unutra? Ne, napolje, cijela noć. Povraća ovo. I još na poslu jutro se. I ti išla, tako bosa ti išla. Pa možda ga ispovraća, ko zna, pa mu bolje sada. I bolje ne, sve boli živo, sve. Sve ga živo boli. I srce, i nogi, i leđa, i jedan, dva ruke, sve. Sve, a? Šta ću li radiš? Ne znam. Hm? Došlo kod lekara. Da danas sam neki za kola. Ne znam, a pa ona neće. Pa ti ga žao mnogo. Kako da ne? Ko ćemo da zove od djecu? Nikom. Pa znam. Samo plaćam se, pa ja samo plaćam. Gdje sad da znam, sad se samo plaćam. Pa što ga ne vodiš kod lekara? Što pa neće što... ona. A što se usunu? Pa da vidim što radite i bilo mi muka. Pa ne, pa ti možeš, ja uđeš, ja nisam krikala. Pa hoću da ga vozimo kod lekara posle kad dođe. Kad dođe posle. Ja ću da ga odvezemo, ko će dire. A ću da nosimo ovako, da ću za kola danu. Tu, kad spavno guši. Ne može da diše? Da. A je pali cigare uveče, puši. Da, cigare, da. Supo pije pa vraćala. I pam šer pred i vode tam. Ne, ma uopšte nju. Kašlam, mnogo. Katastrofa, bre. Plaćam jako uzanim.
Ne znam. Ni tebe nije lako ovdje, majke mi šokira. Jesu deca kupila jelo? Jesu kupili sokove, sve? Da. I smoki za sanduka, ne bio smoki sanduka? Da. Evo ima ruke. I u ruke? Ne znam što ima. Znaš Akira, kažeš što je bilo? Nemoj da plaćeš Akira bre, će ga vodimo kod lekara, ajde mi se brineš. A moraš da mu kažeš ti. Da ga ubediš i ova deca da ga ubede. Ozbiljno ti kažem. Ajde, ne mora da se ne vireš, ajde. Jesi što nađu Mija kupila namještaj, jesi vidjela? Nisi? Kupila namještaj, ubacuj mu danas u sobu, sedem moje. Ajde, ne mora da se ne vireš, ajde, vidimo se poslije. Ajde, moram da je doma sra. Pa nemoj da plaćaš, što sad plaćaš, što radiš sada? Poslije kad bude došao, ja ću ga odvezem kod lekara, ajde. Si čula? Ajde, vidimo se poslije, ajde. Crna desica. Ste prebacili? Uf, sam se povraćao, nisam mnogo, malo sam. Plače Šakira za kutima, brate, ozme ti kažem. Plače. Ajde, ja ću poslije kad budem došao, ja ću da ga odvezem do lekara. Kako plače, majko, plače. Ali mora biti sam, nije on bre malo umar. Evo, gdje moje čoveče, ode, uzme uput, s uputom, brate, ode u urgentni ili bilo gdje. On je za bolnicu. Pa da, primit će ga odmah. Pa primit će ga odmah, bre. Ne može biti tako. Šta ja treba da ga vozim, ja šta? Ne, pa ti bojko. Pa mora da ode sam. Pa sam. Sam. Neće da ide, neće da umre. A mora, ne žmija, nema tu šta. Neće da pusti rutinu, šta da radim? Šta, kumre, ko će djeco da gleda? Ja nemam za sebe to. To ti kaže, ko će gledat? Tvoj sin, Samir? Ne, može ni on, ko će? To može, on ne može da mi drže mene, bre, mojko. To ti kaže. Šta, bre, te, platim truje, internet, i ona džubre, šta, šta da radim, aj. Ne znam, ne znam, ona boretna mloga. Ja ne spavam zbog njih, to karta ne pode, obraća. Pa vidi mi, Šakire, sad plače, ne plače Šakire. Bilo mi je žao, iskreno ti kažem, žao mi je bilo. Pa da, da. Šakire, ne, plače. Što? Pa kujtima plače. Pa hoće da ostavi kujtima. Pa bolestan je, kaže, hoće umre. Ne, samo bolestan je kujtima, bre. Išta vam ne bre, pa pa kujtima, da ne znam potreb, to nema. Mora da ide, da ide. Katastrofa, brat. Svaka čast, momci, svaka čast. Gdje majstore, šta je majstor radio? Ja sam pustio ovaj deo šture. To, majstore, gotovo. Znači ovo sve po zaporu, tamo nije. I ne sam tamo da... Što nisi napisao da kupim ovdje da staviš ovdje? Imam, imam to, sad ću. A što nisi uradio to? Sad ću. Kad ćeš? Oni malo. To, šta je to minuto? Svaka ti čast. Svaka čast. Tu ćemo na povete da stavimo šporet. Neka stoji. A. Evo, na mjesecu ti sjelicu gore, vidiš ako ti ramo ispada. Ovo kablo ćemo sada skidemo. Sve skidemo ove kablo. A, ne može, ne može da skidemo. Dobro, dobro. A gdje ćeš ovo da nosimo? Tamo, unutra, ovdje. Tu. Da. E, možete sad? Da, stavim, hoću vidjeti, stavim. Pa digni bre, evo. Pomozi bre, bilo. Pomozi bre, majko, malo bre, ko. Ne mogu bre, što... Pusti, pusti, sam je trk, ono, ispod koliko znači. No. Pomozite li imenu to gledaj, alo? Pomozite li imenu. Ako nema to sve linje, evo moj. Evo šipka. Radi. Čuje? A? Vidio sam linu. Gdje je Bisive? Ovo je Bisive. Zdravka. A gdje si ti? Otkud kaže ti na moj kraju? Radi bro. E kaže imam nešto da ti kažem. Ako nemoj sad kad dođeš. Kaže dolazim u petak. Aha. Pa kaže petak subot nedelju ne mogu. Ja odlazim kao ćej da ti kažem nešto. Kaže vozač je rekao. Zajebavaj ga. Oj kaže. Gde si Zdravko? Evo kaže. Pa kaže zašto te zovu kaže mameni. E bez vređanja kaže. Bez vređanja. Pa da. Ste još ti kad smo uveče juče? Pa brate, vidio sam ga u pola jedan. Što radite budu Adamovići? A gdje ćete da stavite to? Tu čašak? Ne, tamo. Nemoj samo blizu zida da napravite kondis. Da? Nemojte u zid, da ga odvojite malo. Ja, treba ćete sve laminat, brate, koji ti imam toli, brate. Evo da vratimo ovo sve posto ovdje. Znači, ako su... Ako su me toli, moguće ovdje? Moram da ostavim. Hajde, hajde. Ja vam dobro da budu. Ljuda se, ko ljuda se. Ne. Ogrebali ste, brate. Drži ovo. Eto, vi ste ogrebali, gledajte. Sam dirzo, ne. Ne možete da ovo da mučite, brate, ovo je... Da se odigne, brate. Prvo, slušaj me, Čmijeć, ti kaži mi nešto iskreno, brate, za ovo. Da.
ovo treba da baciš, ovo nije dobro. Ovo je što? Gdje da bacim ovo? Ovo da. Gdje da stavim moje stvari? Tamo. Ne znam, ali ovo ne može, šta? Ovo se odbacili. Šta da radiš s ovim? Šta da radiš s ovim? Pa nije nego to, se, to je raspad sistema. To je stajalo uz zid. Kako je li ima ono pozadiju? Da, ima. Da ima. E pa zagledajte, to drži, brate, ne drži ovako. Pa da. Moram, moram. Pa nas pred ploče drži. Tako je. Šta da radi, moj kolega? Pa nas pred ploče, a vidi ovo, oni su odvarali, vrata su odvarali. Pa znam, ali ovo je mnogo loše, brate, gledaj ti ovo, vidiš ti na što liči ovo, gledaj. Odvalili su vrata, sine, sve, on je dobar, sine, nego su oni su odvalili sve, vidi. Evo ga. Puklo. Nikad su ga rozi. Daj, ukucaj, evo, daj. Ali sam zanje čuk, to je lovni. Sada nisi na zidove prljaš zid, sine. Sada. Čuješ, prljaš zid, alo. Alo, brate, moj. Ne možu da... Pogažem im... Evo što, znaš što radi, slušaj. Stavi do kraja. Da bi jedan ekstra zid, jedan konopac i da drži to da ne mrde. Evo. Ajde, uvijete, peci me to, ajde. Ajde, pa ne, ja mogu. Alo, Žokaru! Može Miloš, brat. Nema, hoćeš, i ja hoćeš, šta, da kuvam, šta da radim? Na, ajde, ukuzme to, ajde, možemo. Evo da, nek uzme, čekaj. Sine, neka, naćete rešenje, ne interesuje me, ajde, brzo! Žokaru! Naćete rešenje, vršite ženje to, ajde. Ajde, ukucamo to, imaš male ekstra. Ajde. Ja ne radim u fabriku malih eksera, bre, imam osmice, nemao, dakle, uzmi šrafove i ono, pšt, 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 pšt. Jer imaš bušnicu, da se čuje to, bre. Uzmi pošto je vodu, da. Ajde, završimo, to ćemo spamo, bre, ljudi, ajde. Ne znam zašto, gledaj, upatilo ima, tako? Ima, brate, što se ne kupate, sine? Uzmeš, veruj mi, kao da si mi čerka, nije problem, i ti, ti. Slušaj, tako je, ti, ti. Ja imam čerku od tvoje godine, ovaj. Malo šampona, malo ukupaš se, lepo izgleda ti kosa, ne ovako, brate. Znaš, izgleda ti rana, lepo. Ti si lepa, brate. Bez sešana. Pa i ti nisam da se ukupaš, brate. Kad si kupal, imeno dva mjeseca, ozbiljno napide, a? Ima? Ima. Ima toliko? Što se ne kupate, sin, imate već sebe. Dva mjeseca. A znaš, šta je dva mjeseca? Šta je dva mjeseca? Ma onda ne zna, ja znaš ti koliko je to sati, sine? Dva mjeseca. Ne bre, ne znam šta je dva mjeseca. Kako možda, ne znam? Ajde, 10 dana nisam se kupali. Čekaj sad, da ih pitam. Od kada ste ušli u kuću, jel ste se kupali? Beži bre, ne znam šta je kupali. Beži, joj. Mogu ćemo bez Simče. Brati, ili realno? Pa realno, sine. Evo, vidiš? Tam reće dobro neku bolezi, brati. Pa neće bre, ha? Opet im pao. Pa imaš jedan. Da, ovaj limen, kako jete i pao. Na pijanju. Napijam da je mrtav pijam, moj uništi ne zmi, sad ću ti mu kaži. Molim te, evo. Ču ti mu kaži, zmi, kiči. Kako ide to? Majko, ide, a? E, može bi lušati? Može. E, ga zašrafi, tak, tak. Veto, pa. Nisam vidjela da će... Pa ja sam ti rekao da je loše. A on je možda da desi on. Nije, slušaj me, nije ti on kriv, vidi ovo. Vidiš ti ovdje, gle. Velom. Ovo je tako bilo, bre, pusti ti Gavija Kenja, bre. E, ja sam vidio se, ovo je truo. Pa nije da stavi moj kona. Šta da radi? Ona je sve za bube, kako da će biti? Pa ako bude neki drugi da uzmemo, ali ovaj ti ne vrši posao, sine. Šta da radi, mojko? Gdje da stavi moje stvari? Gdje? Pa ne znam, brat, šta ti teško. E pa. Ali šteta, ovo je baš, ovo se dala par, ovo je katastrofa, brat. To je. Mnogo. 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 Ja! Bešte, bešte, vi hidu, bešte da uđu. A? Pa daj, brate, on pao, regal ceo. Če, puko? On je tu. Pa gdje si regal? Pa ispred vrata, brate, kje je pao, pao, brate. Ovi, ovi mi se vuci, ovi se guraj, ovi pusti, ovi pao. Pao, brate. Pa gdje li meni, bre, čovječe? Eno ga tamo, pao mu na nogu. Daj, jedan mi pao. Ovo viče, ovo me ti siglo, pove će ti siglo. Zove besima, besima, zove besima. Koji su to ludati, brate, natrili ceo regal, brate. Ajde, ljubite, brate. Ima da ih ubijem. Ostali parčići. Ajde, besime, bez tebe ništa, ozbilj ti kažem. Gdje sad to? Tamo. Pao li meni sine, ajde. Brate, moj, ajde. Pao li te, brate, brate, da viš koje komedije. Pao nas tako. Gdje on je mrtav pijem, brate. Što nisi došao ovdje? Mislim da mu uzimam pivo uopšte. Pao, pao na ogledalo, dobro, nije puglo na ogledalo.
Kaki su to alkosi sine, ubijaju se brate, ubijaju se od pića. Mama ide kod da pije. Koji je ludaci, brate. Otvorio se ceo, brate, pao, ba! Ja ne znam, ovo neka baci, brate, ovo ne valja ništa, sine. O, brate, ali to što ne, nego što ga su ga i ovi rasturili. Juli ga je stipela. Ajde, pesim. Nemoj snage da prodaje, brate. Znaš da seru? U kupatilu nemoj snage, brate. Nego puste samo da izlazi, ne da zapne, ne. Pali samo na vrata. Puko je, brate. Puko je mali, sine. Evo i ovo. To ponesi, ko ponesi, ponesi. Gle ga limeni! Eno ga tamo sedi, krivi se. Gle ga besimeni, a može i limeno da pojedi tamo. To besimče! A kad je došlo besimeno, šta je besimče? Manga, sine, manga! Da čekam, brate. Pa nema 500 kilo, brate. Pa ne znam više, aj. Ja mislim da on je bio teži, znaš li meni? A? Ovo je veći, a? Ali sa budalom kad radiš, teže. Vezi, baba! Evo prema. Kju, kak ti si? Paze polako, ajde. Paze te kaba. Ja ne vidim ništa. Visim i ja. Ja, besim će. Baba, ti što? Stavi tamo, oni će ako pljuče. Ajde, nosi se unutra, nosi, nosi, nosi. Ajde, frditi, frditi! Frditi! Ti si smrdi, ja, na buđi. Pa propalo od buđi, to ja sam ti rekao da baciš. Bezi, bre, katastrofa. To hoće da vi radi sam je. Gleda žedna, sedem, da kupim, kaže da imam. Sedi ovde, sedi ovde. A mora, ali možda da mi ti ne, da... Iiii, i limeno bi nosio. Ne, ne, ti izbaci na pa. Ti ti da radi gubima, ne. Kad sam ti Lidi po limenog sam, donesi ga, ne možda hodat. Znam da mogu oba dvojna leđa sve. E bi mogu, a? Da. Svaka ti čas, sine. Života mi. Mašala, ti si jaka. Nisam jaka, nego jak. Jak. To. To je jak, to. Jak. Jak. Jaka. Ali znaš li onaj kako se zove? Svi to znaju, brate, ne samo ja. To znaju svi normalno. Pa ti si mlad, brate. Ne. Bruce Lee, znaš Bruce Lee? Da, da, ti si. Ne. On je imao 57 kila. Da. Ja nemam više od njega, brate. Ali je bio mač. Ali bio... Eee, ajde, donesite sad one sitne, brate. Ima ti krevete i to, ne, da. Nemoj samo tršku. Imaš šapljicu. Ima, ja. Možemo. Eno, radi majestu, namješa sve. Radi, radi. Ja kad? Kao si ono? Kako je sam? Ajde, polako. Tamo? Još je tamo kad nismo namestili orman. Nema veze, ima mesta, velika soba, bre. Jo, bre, o. Što je bilo? Kisma. Boli ti kisma? Pobucu sam. Pobuci nešto, si li gola tako, bre? Pa veće. A veći se! Znaš, Joki? Truo sve. Truo sve. Bolje baci to, rekao sam tebe, sine. Kako bre mogu da bacim? Ne da stavim na moje stvari. Sve tu u lokalu. Ja znam, brate. Ako bude neki, rekao sam ti, ako bude neki, uzit ću mi ti. Šta da reći, znaš? Neka veća, ako može tu da stavim, neka veća. E, s ovaj plati, se plati, ja? Pa novo manje. Da, to plati. Ali mi je to sve krilo, to nam je zašak i pica. Pa ta bre, pa stari bre, ko ste ganda uzmi tvari, evo ti. I on ne može da uzmi pare džave, grota. To je, brad. Pa pođi, brate, uči, kako treba, dobro. Kad nemaš pare, sad dođi. Znači da ti osedimo se polako. Mislim će, ide pa sve. Ma, mora da ide. Ja li se polako završavaš? Pa da. Evo, sam tu malo da. Sutra dolazim i radim ovaj, kako se zove, špiglam sam zid i krećem bez kamere.
I sutra ne radim se, tako? Da, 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 da. Sutra ja ću da šmigljamo sve, da okrećem sve, da uradim pripremu. Dođe Mili da uradi pločice. Nema tu šta. Posle tamo vidimo na zid. Radim keramiku u potrebu, tako. Šeperić je to, da možemo da... Ja samo ovo završim. Ajde, sine, te špaletne više, ceo život špaletne, bre. Ajde, namislimo ženi ovo, da prebacimo šporedne priče. Završamo priču više danas ovdje. Ajde, Kenjo, ajde, sine, ajde. Ti baba ili ti nije baba? Druže. Kak je unuk imaš ob, ja sve nogom u dupe, sve odmah. Kada to uđeni i ti sad? Tu je, pobega ona napolje. Pa što pobega što nema pare, taj dan. Pa zato. To. Šta je on za šafio? Nema pare za to. Ajde za šafio je, brajde. Pa zbavam ga. Gde ćeš ovo, što ovdje ćeš ovo, gde, tamo, vamo, do njega tamo, da. Do njega mora da bude. Da. Nemoj da vučete, nemoj da vučete, grebat ćete lamina ceo. Znam, znam. Stani, ajde na mene prvo. O, Kenja! Kenju će te ga vratiti. Znam, znam, ne brinu, ne brinu. Kenju, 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 Kenju. E, ajde pomoći. Ma bio je tako. Ako hoćeš. Hvala ti. A tamo kod njega, ne znam. A da li moj ćeš mi kar kurata? Hoćeš pare? Ajde da ti dam pare, ajde. Ajde da mi pomogneš, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ma i ja da tri da ti dam, dođi. Dođi, brate, dođi, za pare radi. Dođi. Čekaj, čekaj, moram ga vratiti. Nema tebe da vidim. Na tebi to. Ajde sad. Ajde, još malo da vuci. Zato daž mi ostaviš ovu kuću Shakiri. E, znaš? A? Ovu kuću Shakiri da ostaviš sve. Ja? Da. Da. Ti daj da. Pa daj, boli te ovo. Ajde, šta treba, evo. Ajde, završimo ovo, sine. Ajde vas ubaci namještaj. Dajte metku, kopi, čisti ovo lepo, ajde. Ovo će pade neko, čisti. Ovo će pade. Dok je zapada, bre, brate. Ona je druga tako pade. Pa ja sam rekao da mora se baci, ali ja ne dmi pričam, ona mene sluša. Veruj mi, baci to. Čekaj, da čisti. Ostavi taj jedan. Ona je druga da stavim tu. Ona se otvorila već. Koja je druga? Ona je druga, a mi tu. E, Mark to. Ajde, ali imaš nešto da je teško malo? Da, to je već minuto. Koja, gde? Čekaj malo, ide. Kopi, drži tu da nešto stavimo tamo da je teško da ne... A imaš teško nešto da stavimo? Fotelju tamo, staj fotelju, fotelju, da. Kopi. Čekaj. Guri fotelju tamo, ajde. Tamo da sediš pored škore što da ložiš drva. Eto, tamo da škore tu da sedi. Uuu, da, da. Gulej joj, gulej joj, gulej Oni čošak mora da se pomeni, čekaj sad. A ne može da staviš nika tu? Može, staviš unutra napuniš. Da. Kad puni, neću da ovdje. Znači, limeni. Šta radiš to limeni, bre, čovječe? Šta diraš, brate, ti još gore praviš tamo, brate moj. Nemoj, nemoj nešto da radiš, kad ti ne kaže niko ništa. Nemoj, ja znam da si ja ti to, ali nemoj. Ko hoće? Ajde, ubacujte trosed, ajde, ajde. Gde trosed? Napolje, ajmo. Da stavimo ovamo, a? Tamo. Ajde, moramo još pored ubacimo isto. Kopi počistio, jer tu će biti trosed. Počisti ovako, ajde. Ajde. Lepo počisti to. Sedne, ajde. Slušaj, kad bude neki došao dobar šifonjer, ako budem ja slučajno nabavio, ovo izbacimo napoje, donet ćemo ti drugi. Zapati, brate, šta bude. E, znaš? Pa što ti da mi radi sad tvoje sin, kaže, kako kupiš, bre, ti, daj pare, ja radim, biti da kupim. Ne, ne, ne. Dobro, nema veze. Ovo ti dobro, dobio si krevet, dobro si prošla, nije lošo, čuči to, bre. Super. Šta da radim? Super. Ajde, ko krevu se, ajmo. Ne možete? Čekaj da tražimo kako možete. Gde si me? Gde si me? Ne može na tebe, a? Ovako? Šta reći, Žorki? Zaštitio sam struju. Od dece, a? Od dece. E, ove su... Nisu upuštene, ali bolje da znam. Zaštiti, molim te. Bato, dobro soba ispala, sine. Da, gde će taj ona sa vitrinu? Koju vitrinu? Pa sad tu ti ideš pored. Ona je druga. Ovde ti trose da spavaš. Tu dođe ona i ona je televizor tu. Tu televizor, da. Pa onda mora vitrinu da ubaci. Iš pored, a? Vitrinu onda mora... Čekaj, da ubaci upravo namješno, što je kabast ovo. Da.
Kako ćete ovdje, brate, ovdje ucka? Ajde, može, može tako. Evo, prošao kamere, prošao. Da, malo, hvala, hvala. Da je sve ovo Ivica, ono, ništa nisam radio ja. Bravo, bravo, Besime. Ovo kameni. Deći čovjek. U ćošak vamo. Ovdje, do prozora. Na ćošak, koliko ja. A neći mi ja, dećeš. Tu, tamo, u ćošak. Gure ćošak. Do prozora. A nemaš ko da bi mogla da otvori to, taj čipunje to. Da se što. Ajmo sve. Stavi to. To sunđer ide, a? To, da. Gdje je ovaj dušek? Stavo, idem... Beži kopi. Čekaj, ona mi... Ovdje možeš doći. Vidim, ona može tamo. Dobro. Idi, sad kad uđu oni, vidimo se ono špore... Nemoj se špore to ladio. Ubacimo špore. Pa neće da dobro. Evo, bjene i ti. Bjene i ti tamo. Utražim, brate, pare. Ovo je Keno, opasan ti ovaj Keno, jajera teška. Ne moraš prosim. Lepo su mu rekao, ne? Ovo ne, petjeri tamo ide. Pa ne može, zato što će ti padne ovo. Ovo mora da se uzme neke leste, alaminske. Da? Iza. Da se to ispravi i da se kuca ne... Da se drža. Je ladan šporet? Da. Je ladan? Ajde ga prebacimo šporet, ajde. Ajde. Da vidim, je se oladio? Je vruć bre čoveče, imaš ti osjećaj? Sa strane kada pipneš. Vruć bre. Sa strane vruć? Da. Ali nema veze, ajmo. Krpe neko nešto, šta sad? Daj, daj, za hitmo, brate, šta treba da čekaš da umre čovjek, gleda da ubaciš pored. Pa to jest. Nego ti čunci da on ima čunke dovoljne, brate. A, ima još jedno. Čunke, imaš? E, dobro, dobro. Dođi vam, ubacio vi tamo, ne, dobro. Koliko čuna, brate. Vidi, ona imita. Kopi, idi sine, malo sa drvo. Idi ga napolje, otresi lepo. E, aj zove ovo. Četa peri. Vidi, nemam kruge. Što nemaš? Nemam. Evo, imaš. Idi samo ćeš, ovo ćeš nudo ti kupim. Nemam. Pa nemam, pored. Evo pa sam besim ove. Pa da. Sve gledaj na čuhte, brate. Da, da, radimo da bežimo, sine, brate. Da ću spavamo ovdje ceo dan, bebite, brate. Brate, ja... Možeš ti sad, ako hoće čemu da radiš? A šta da radim ja, brate? Viš da li meni polupan, kamen je tu i tamo, Miloš onoga vlata koji je minet levo desno. Ne možeš. Pa ti si šef, sine, vodi piče. A šta da radim ja? Pa vodi gradilište. Miloš je šef, nisam ja. Ma kakav on šef, on je na papiru, sine, sam na šef. Ne, ne, nekakav. Na papiru. E. Sad nema nikog, vidiš ti on? Pa vidim. Ajde da me pomogu. Ajde, evi. Kući pali su svaki dan. Jebola ko. Daj, preko kava, pojde. U meni mu, molim. Tamo, kod tebe. Daj, vamo. To tamo je gurnite, tamo dole krelu, pa krevete tamo gurnite. Aj, tamo, skroz tamo. Skroz sam gdje ovo. Gdje ćeš ovo, reći mi je, šta je ovo? Ona oči će u policu ovdje. Ako može, da. Čekaj, da ubacimo špore, pa posla, ajde. Da, da, da. E, više, nema ništa više. Ako može, ako ne. Ajmo sa špore, da ubacimo i ajde, da ga montiramo i neka žena založi, da može suši ovdje. Evo, ja sam se strašao. Ja sam se strašao. Nije valja vruć, toliko. Nije, nije, vati ga. Šta da se posjetiš iza li vruće? Ako je žvojica ovdje? Ako ga vatre samo na jednu stranu, onda... Kako je prije tamo što? Staviš ruke tu i samo ga kontra. E. Kako ja moram da te učim, brate, jel' tako? A moraš. A moram. Jo, nemoj, ali meni bolje kamenje neka nosi. Tigi tu. Dobro, sad čekaj za čunkom. Sad stavi ga napolje, sad čekaj. To je evo. Ne možeš kamenje? Veži da dođe. Nešto uči. Ima nešto, seče, seče. Seče mi u ruke. Daj krpu neku. A i vreo i još kore. Subotno jutro. Gradom se budi,
Samo treba... A gde si nore poludi? Gde su rukavice? E, rukavice? Drž. Sad će njemu rukavice kad ne dižeš police. Daj. A, on ne može. Si pravo ruke? Si pravo ruke? Moje rukavice su. Moje su. Ne gazi ravnajući. Deco, napolje bre. Dule, znači ovo, ovo je ravnije. Ova sa štiklama sve izbušila živo pod ove. Sve. Hoćeš dole ovo? Šta gledaš, više ko si rupi napravila? 10. Si našao hrpe. Jutar mi što da... Šta više luda? Na posao kreću. Gledaj što radi, viš čime ti gaziš ovdje, kopaš sve već, kopitama tu. Dobre, pusti me gremi. E, pola. E sad, šta je to? Da sport moram da ukrenem ovom. Znam. Što? Misliš da bude ovako, u desno ovako? Tako da. On je levak. Vrti u glavu, brate, nisam imao. Aaa, gledaj sad, uđe da ide? Ne. Ima, što ima sa džuki? Sklonim fotelj. To je džok, brate. Ne, nego ajde da sklonim. Pa leto, kaj ide. Ajmo šporeta. Ajde, Žoki, samo to uradi i to je to finiš. Ajde, sad. Daj, ja ću sjedimo šporeta u bubaču. Ubaču, sad ima. Šta je bro, brate? Ne, sklonim šporeta u re. Je moguće to? Dola. Ja rekom pasao, brate. Kako? Ume, limeni, ne možeš unutra, limeni. Ne možeš unutra. E, to rekao, pacao, brate. Kako je ovo boli mi što je, brate? Znaš, ono, pomeri nuga, ne smije ga pustiti. Slatka, ladna, majka, ladna. Ladno mački, bre, mački. Ladno mački stavila je u fioku za špore. Znaš, neka je. Evo, to bi bilo da se gre. Još smo unosili. Ajmo, mali. Ajmo. Jel, čutala dovolj? Uplašila se. Nešto. Nije dobro. Stani. Vadi ovo. Stani. Nije to. Vadi tu. Sve. Ajde, pazi ruku. Neka što da ovo ruči. Pa i tu bila da ima najviše pregleda. Kako li meni ludak isto, gledaj ga. On je jedan pametnjaković. Pametnjaković. Znači jednu dosku uliku da je. Ima u šupu tamo ulika. Da. Ajde, brate. Ajde, čunke, da uguramo ženi da možda loži i pićemo. Slušaj, Žokije, možeš ti njoj ovo sklopiš? Ma, gdje ću ja to? Čekaj, koje si jebo moj sikiro? Djeta. Kako ne znam? Djeta. Djeta. Pa da. Stavi. Vidiš ovo. Ma, bolje da već. Vidiš ti ovo dule, brate. Sjeba li sikiro i sjeba li tu? Pa da. Baba, lopo, baba. Ena babu, alo. Baba, lopo, kaj je. Ja sam lopovala. Ne, ne, ti ne kradiš nekog. Jer imaš ti neko da ti namesti ovo? Mi ne znamo da namestimo ovo. Imaš nekog? Evo Dragan. Kaže Evo Dragan. Evo Dragan, brate. Evo ti, što treba, šaferica? Ne treba, imam ključ, ali treba mi jedan da mi pomoži. A tu će bude kopi moj sin, njega će dostati. Inako Afrodita ga juri. I ja, brate. Evo Kena pobega, neka dođe pare, neka i dam. Da mu daš pare? Da. A gde ti ovaj, sunđer ovaj od ozgo ovaj? Dušek, kako se zove? To je sunđer. Ne, pa kako, ne može ovako? Idi, evo. Gde je ovo? Jeste zatvorili vrata tamo kod mene? Gde živi Perfo, baba će pozeći? Ko je stavio ovaj zato? Perfo je već. Ajde ovaj stoj se dubacimo, ajde. Čekaj me sire, ovo što niste završili već sto batio. A ne, gazit ćemo ravnežu, ne smije se gazi tu. Brate, već su sjebali, da znaš, nemoj posle gledati. Već su gazili. Ajde ubacimo ovaj sto, ajde. Ajde, žoki, nije težo. Ubacimo da se ne gazi. Ajde. Ispred pazimo špletnu. Pazim to. Najverovatnije. Stavi ga ovdje, pa... Pa ćemo da vidimo. Sve ovo za sve. Pa nije mnogo. Slušajte momci ovako, znači napunili smo sve, ajde ovako, pošto imamo ovdje još malo posla, raspored, ti ćeš Gagi da tako namontiraš ovo, hoćeš? Rešić, dobro, ljubi ti ga, hvala ti puno. Znači, Besime, moramo da sposobimo stare majici, što bi rekli, ovaj špored, to je najbitnije, da postave se vrata i to je to. Nađmija, gospodin Dragan Gagula ima da ti ovaj namontira ovo za televizor, ti si bukvalno preseljen ovdje. I ja, znaš šta je rekao? Daći ti još 50 eura, kad završiš. Tebi. Gagula. Da, eto. Slušajte, ko ćete da uradimo, odimo u klipu i da pozivimo sve fanove i hvala svima na podršci, gledanosti i donacijama. Ajde. Hvala svima na gledanosti, lajkujte, šerujte. Hvala sponzor unutrašnjih gradova, Neven Leskovac. Tako je i... Pozdrav za sve fanove. Giftujte. Neđmija. Ćao, brate moj, vidimo se.